Dobar dan, dragi gledaoci, evo ovde sam sa Rbov 5000 i Bon James Bond Beach. I mi igramo, šta je ovo? Secrets of Atlantis. Tajna Atlantide, tajna Atlantide. Dobar, igramo Tajna Atlantide. Dođite malo vama. Ajde. Približite se malo, eto. Smo krijenuli. Sada idemo new game, da. Nova igra. Okej. Da preskočimo ovo, ne treba. Ma ja, ne, pusti. Neka su bili dinosaurusi. Aha, okej. Okay. I oni su živjeli na ovom... Ovo kineski zid? Području. Ne znam. A to je nekadašnje. Pa ja, ako se zove Tajna Atlantide, mora da je to Atlantida. Aha, dobro. Zid Atlantide. Evo, you? Indiana Jones. Ko je ovo? Indiana Jones. Ne. Indiana Jones. Mhm. Ono, zaprinuto, da? Jeste. E, možda on govori nešto bitno, da li treba da ga slušamo? Ne. Binberbuk. To govori. Hindenburg piše. Da. Jel je tako leteo i bum, udari u stenu i potone. Ko Titanic. Ko Titanic, da. Santo leda. Ali onda je Indiana Jones pogledao. Čekaj, će ova da... I udario. Udari glavom. Ja lepo rekao. Atentat na Indiana Jones. Indiana Jones je zaprinuto pogledao i ugledao pozadi ženu. Aha. A iza njega su bili još dva čovjeka se šešili. Tam iz CIA i FBI-a. Ju, što je ovim facom izgleda kao Joker. Ja sam Joker, ja sam udario. Aha. Udario ga kapom. O, uj, čekaj, ko je sad u ovom avionu? Aha, znači nisam sigurno ja. Sigurno nema. Ja sam znači ovo Indiana Jones. Buđenje. Okay. Buđenje. I... Aha, evo, krenuli smo. Zašto hode? Znači ima sve funkcije. Aha, znači kad kliknem pa... Ima sve funkcije. Ne. Da li može na ove dugmiće? Ne, mislim da si igra samo na miš. Ajmo na miš. Ajde, znači kliknemo ovdje. Aha. Onda se znači stvoriš, gledaj kao slike. Opa! Aha, i šta je treba da uradim? Ima kapu, treba da hodamo negdje. Uzmi kapu. Čekaj da prvo da uzmem kapu. A šta će mi kapa kad imam na glavi kapu? Pa da zameniš. Ne, izgleda ne mogu. Pogledaj ono te. Vidio, aha, noge mi stoje kada treba da hodam negde, a kako mi stoje kada treba da uzmem nešto? Pa možda neka ruka. Čekaj, ajde idem da pitam nekog, da nađem nekog. Daj, pitaj ovog čiku. Ovog čiku. A neće. Excuse me, ali da možeš mi kažete kako da... Da imo. Probaj da otvoriš neka vrata. Pozvanje u pomoć. Probaj da zoveš. Fontele, ne mogu. Neće. Ne možeš Fontele. Ajde. Ja vam vreme posjećaju na jednu. Ajde vidi koliko je vreme u New Yorku, baš mi interesuje. A što ti to... Neće. Mogu si da se okrećeš da ođeš, da sećam se. Ajme dole. Aha, čekaj. Možeš mi stav vrata, probaj na... Eto! Aaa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 a
i sastavi... Ju, će me struja udari, ako klikne. Će me struja udari, juuu. Probaj uzeti što olovke. Olovke. Šta će mi olovke, papir? Imam ovdje, mislim, makar... Staviš za uvceta. E, vidi, ide se, neki upetnik. Aha. Vidite to. Aha, znači... Radio ne radi, nema što ušemo na radnjak. Radio ne radi, pa radio je, ne radi radio, sada. Radio više ne radi. Vidi imam ovo. A dobro, ne mrzim da ćete. Ovo su planovi ovog broda što se vozimo? Ne, ovo je... Broda, to je Cepelin. To sam kazao. Da imamo ovamo. Uzmite merdevine da... Uzmem... E vidi, mogu da uzmem merdevine. Opa! Iš. A šta, kako može nasi merdevine tebi? Ovo... Pa na leđima. Na leđima, pa da. U džepčiću. O! Ujupaši me, je! Šta je ovo? Pa pijan dura, viš da slavio... Znači, ja sam malo pijan, ne znam gdje sam bio, možda mi kaj. Aj, priča s njim, možda sam malo pijan. Aj, čekaj. Nije. Zabrzuj. Dobro, ne zanima mi šta on govori, bla bla bla. Bla bla bla. Uzim u cijelu. Da ga udarim? Udari ga, udari ga. Viš da je pijan, udari ga malo. Aha. Sa samu Cepelinu u glavu. Yeah, no. Yeah, no. Sad pak. Zavrni taj ventil. Aha, čekaj. Ide malo mačare. Opa, malo hipka. Da ovo zavrnem da... Čekaj. A mogu... C, šta da radim sa onom cevi? C, muvaš. Da je uzmem? Uzmi. A zašrafljena je ovdje. A, odšrafljena. Čime? E, sam ti rekao da uzmeš olovku, ali ne.
treba nam. Što će mi olovka, majke. Pitaj pijan duru, možda on zna. On će ti gledati, zavljuju, ja kad sam bio mladin. Ovamo ne mogu da idem. Pio i sad isto pijem. Pogledaj dole. Pijem. Ja bi se uplašio. Ovamo isto ništa nema. Jel' ne? Ideš u kruč. Ajde se vratimo gore, možda gore, tamo nismo ništa pregledali. Hajde. Idemo gore, čekaj. I na tom spratu prvo, to. Do šta ovdje imamo, nema ništa. Pa idi desno, levo. Idi desno. Tu. Ovdje? Ne. Ovamo sam bio sada. Bio si to? Da. I ne možeš se otvoriti. Pa smo otvorili fioku i uzeli. Idemo upstairs. Upstairs. Idi tu. Okej. Daš. Popijeno piće da... Welcome to the dining. Vidi, mogu da uzmem pikslu. Pisklu. Idem sad onom pijanduru da opalim. Pisklu možda uzmem. Bum u glavu opalim. Idemo da uzmemo nešto. Mislim treba što li. Broj novac malo. Vidim. Ja mogu pare. Dinarčić. Pa znaš šta, možda probaš sa dinarčićem da otvoriš ono dole, ono da ošrafiš. Šta? Pa znaš one cevi dole sa dinarčićem da ošrafiš. A kako da vidim šta imam u ovom? Pa možda ideš na escape. Ne, i. Probaj i. Uvijek i za inventory. Nije. Nije za inventory. Možda desni klik. Evo ga, desni klik. Krep. Šta? To ti je za one orašić. Znači, da. Krcko orašić. Da vidimo šta ima orašić. Krokodil 4-3. Uzmi jedan tompus. Ne mogu. Ma nema ništa što. Ja mislim da skočiš kroz prozor i zašto. Ali imam čekić od... A ne mogu njegu da uzmem staklo. Čekić van. Pa možda ono sa krckoračićem da... Ne, probaj s ovim. Sa piklom. Probaj s pisklom. Kako smo pametni, joj. A onda sad sa čekićem ideš da ubiješ onog pijanca. To je prosta tehnologija, pa da. Što? Joj. Dobro. Evo i sada da... Samo razbiješ glavu, dobro. Neće, ne možemo da bi. Mnogo je pijan da bi mu... Da mu dam novčić. Dam novčić. Ne. Nemoj novčić. A možda da, pa čekićem da... Pa sam ti rekao da, da... Čekićem da udarim... Probaj to. Ovo. Ne. Probaj sa ovim dinarčićem, onda da ošrfiš. Tu. To je da ošrfim. Aj, sa dinarčićem? Da ošrfim. Da, pa ne znamo možemo. Neće. To kao ono... A da probam sa krckom orašićem da ošrfim. Probaj krckom orašićem. Vidiš? Krcko. I dobio sam automatski cev, vidi. Što je lepše ovdje nego... Ok, šta da radim sad s ovim? Evo, idem mu kažem da imam cev. I šta onda? Ne, imam cev, što ću se kažem. Ništa. Kude ja si be? Šta da radim s tom cevi? I napred. Evo, ima ovdje nešto. Probaj da povežeš nekako. Sa čime? Pa cev sa nečim. Vidio, ova je rasturena. Pa to, broj čekićem da... Kako gore da se popne. Merdevin. Bra. Evo. A šta ko padne da? Šta ako padnu, skočit ću dole po njih, mislim. Nije to velika visina, šta da radim, kako sad ovoga? Moraš isto da prvo zatvoriš ventil. Da očrafim sa krckom orašićem. Sa krckom orašićem. Opa! Šta onda sa ovim, kako? Ideš sad sa čekićem da je izvučiš. To. Dobre. Vidiš sad, opa. Iš. Dobro, nemam kao sad pade dole, pa kako ću sada... Pa ne treba ti to, vidiš? Jo, pa do. Ali imaš one druge šrafove, sećaš? Da, pa joj. Pa mi ćemo ovo da pređemo za... 2 minuta. 2 sekunde. Mislim. Kao da smo igrali već. Da povučemo ovo. Provoci. Iš. Sad smo zajebeni. Pijani čik. Pijači pravo, idi po one šafe. Pravo, koja šafe? Da, a ne mogu tamo iza da prođem. A vidi, čekaj. A vidi ovo, čekaj. E, idi pitanje. Probaj da nađeš gdje je lik. Pa gdje je lik? Pa možda tamo gdje smo... Svuda curi, mislim, vidi, evo gore curi. Pa gore možda jeste. Nije, pa jesam... A idi gdje si već uzo? Jesam zatvorio ventile, čekaj da pitam dedu. Evo ga lik. Deko, šta sada da radim? Ne znam. Zabaj zube, jesam ti pričao 85, šta da radim, molim te. Ali čekaj, možda... A tek 90-ih... Vidiš, ja mašinu za telegram mogu... Ne, prepovežeš to, mančane. Konopčići su malo... Konopčići. Povežeš ga sa dinarčićem, da sam se. Dinarčić, a šta će mi dinarčić? Pa, da, kad neko prosi ti mu daš dinarčić i on je srećan. A možda trebaš... A ne, on kove da prosim, mislim. Ne, ti da prosiš. Možda su vrata, neka. Nismo ni jedna vrata pogleda. E, trebaš te SOS, pa da... E, pa baci novčić u to, baci novčić u to. Bravo. Pričate, vrata. Gde se ubacuje? Da, ovo dole.
Šta, o, tu? Tu. Što bi se tu bacilo, ako tu uđe, gdje će padne? Pa ovo levo, tu treba. A mora treba da ga udariš da se popre. Je, pa mogu da uzmem ove kablove od telefona da zakačim, a kako? A čekaj, ima da li ima nešto da se čini? Sad, krsko moš... E, ima neki šaraf ciger, nemam šaraf ciger, mogu čekićem da izbijem. Ne, probaj sa šara, ovim, krckom. Probaj sa krckom, ali ne onda sa pepeljarčićem. Pepeljarom ga razbije, ono, muški, vele. Da ga razbijem pa da uzmem siću iznutra. Ti imaš još više na ciger? Probam sa novčićem. Ne, probaj na drugoj nekoj. Da, neki. Prvo je, a što je ono gore, ništa? Ništa? To je slušalica, kad nekoga intergerišeš, čekaj, polako, da sagledamo situaciju. Kako mi polako, ne mogu ovako. Moraš pepikselom... Zarobili smo na pecelinu, mislim, na cepelinu, kako misliš da može ono... Znači, šta sad, ima li ovdje nešto, smo ovdje nešto propustili? Mislim da jesmo, da treba da uzmem neko piće da se napijem. Da uvedemo kone pijandor, e, ja sam isto napio. Možda nam je on tražio piće, ali ja nisam slušao šta mi je tražio. A nismo slušali šta je pričao. Da smo slušali šta je pričao, možda bi sada... Da. A idemo opet da ga pitam, mislim, nije to veliki problem. Znači, možda nam kažeš. Koliko je prošlo? Izgleda 8 minuta. Ma prošlo je više, čekaj. Aj, ovdje ćemo da se zaustavimo. Šta, drugi deo, šta? Pa, ovdje ćemo sada da se zaustavimo, pa ćemo da nastavimo u sljedećem dijelu. Okej. To je bilo to za danas. Vidimo sljedeći put. Doviđenje, prijatelj. Atlantik.